Trenutku sam skontala da mi baš smeta da sedim u prostorijama gde je mnogo ružno svetlo, posebno u svojoj sobi, i onda sam htela da napravim za svoju sobu neke lampe koje će imati neko difuzno i prigušeno svetlo, i onda sam smarala komši u električara da me nauči to da povežem i tako. Pretpostavljam da lampe nisu prva stvar koju si počela da praviš. Šta si pravila pre toga? Kad je počeo faks, onda sam sve to što pravim nazvala nusprodukt, zato što je to kao neželjena reakcija na ispitni rok, jer baš intenzivno krenem da pravim nešto kad treba da se uči. I to su prvo bile ogrlice, ima i Facebook stranica nusprodukt ogrlice, tim se više ne bavim, postalo je dosadno. Pa su onda bili odevni predmeti i torbe i sada su lampe. Da li sve što radiš praviš sama ili ti neko pomaže? Uglavnom sve sklopim sama, ali ako neke delove baš ili ako treba nešto povezati komplikovanije, to onda imam električara, bravara, stolara, i to su već ljudi na koje mogu da računam za te neke sitnice. Ili mi urade ili me nauče kako to da uradim. Ali u stvari baš mi znači što to sam jedno vreme intenzivnije pravila ovde u praksi, jer od ovih ljudi sam baš puno naučila. U prostoru magacina u Kraljevića Marka od 2015. godine realizuje se projekat Praksa Makerspace. U organizaciji Karkatag kolektiva mladi umetnici, pored prostora za rad, dobijaju pristup profesionalnim alatima i mogućnost edukacije. Kako je tvoje formalno obrazovanje uticalo na tvoje stvaralaštvo? Pa ja sam studirala arhitekturu i urbanizam i sada mislim da je baš to studiranje arhitekture pomoglo da bolje razumem ta konstruktivna rješenja i da ih detaljnije razradim. I evo ovde, na primer, detaljan crtež za ovu lampu. Ovo je bila vaza za cveće uzgred. Ovo je deo mine koji sam našla na buvljaku. Ovo je bio ventilator i gumena igračka. I ovo je isto bila igračka. A ovo mi je kamenorezac dao komad Onyxa. Ovo je ona kapica za luster. Tako da delove nalazim po buvljacima uglavnom i onda ih spajam u nešto što je meni zanimljivo. I onda ide tehnička razrada, tipa kako da tu provučem kabel i svetlo. Trebalo bi da, pošto je sad ovo staklo zatvoreno, da to bude LED koji ne greje, i onda me električar naučio kako da povežem to sa transformatorom, i taj deo je baš zanimljiv. Da li si imala i neka ne tako zabavna iskustva sa strujom? Pre neki dan je pola zgrade ostalo bez struje zbog mene. Pojela sam kablove baš od tog motora za ražanje koji nisu bili izolovani. Čista glupost, amaterski ispad.